Opaće beli golub 2000 pari gaće kako bi ispitali kvalitet zemljišta. Ja, šajze, šajze, moje traube, vajse. Tako je. Što gaće budu imale više rupa, bit će to znak zdravijeg zemljišta. Ja ti kažem da možda moje zemljište je izuzetno zdravo. Zato guzište mi je zdravo, zato imam rupe na gaćama. Ti ne znaš, čovječe, dobar černozem progori na napred i nazad. Što bi rekao, Cane, to nije černozem, moje srce pokušava da... Moje gaće da trule. Osim analize, cilj studije je da istaknuti na koji način zemlji prete erozija, đubriva i druge ožnje. I ove izgradnja. Molim te, ove, ja sam preža, izvini. Ne, ja sam korozija gore sranje u životu, nisam čuo, a ne užas. Nismo mi užas, mi smo sranje. Kaže ovako, sve za nauku. Tako bi se ukratko moglo opisati ispitivanje kvalitete zemljišta u Švajcarsku. U ovoj evropskoj zemlji je državni i istraživački institut Agroskop poslao po dva para pamučnih gaća dobrovoljcima širom države kako bi učestvovali u naučnoj studiji. Dakle, dobiš dva para gaća istog kvaliteta. Arilje. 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 Neko švajcarsko arilje. Neko, da. Pa švicarsko arilje. Neko. Šta je švajcarsko arilje? A ne znam. Ajde vi, Švicar, nam kažete gde tekstil najbolje uspeva. A verovatno u Kini. Kaže ovako, nakon određenog vremena analizirat će donje rublje kako bi saznali ovaj, da li ima napretka i Makčić, a da je nazad Euro Kremić, da, ili već kako je, da li zemlja napravi. Da, da, da. Koliko su sitni organizmi razgradili tekstil? Znači, tekstil počinje da se razgrađuje u zemlji. Sve je komad tekstil, što mora bude u obliku gaća. Mora bi, bude zato što bude identičan komad gaća na svuda, iste veličine i sve, da bi mogo da... A mogli su svima poslati kocku, ono maramu. Ovako je lakše. Gaće su lakše, šiješ gaće pa ih šalješ. Ne šiješ ih, koje su sašivene. Pa dobro, da. Uzmeš i ubaciš, kak sad šiješ gaće. Svima poslali ono 60... Uzmeš L gaće 200 komada, najlakše naravno. Svima poslali 60 puta 60 parče platna da ga zgužuju i zakopaju zemlju. Nije ne bi bila vest. Su dva sloja. Ne bi bila vest. Dva sloja su gaća. Uf, kako su dva sloja gaće? Pa imaš ovaj papir, kako ti kažem, ono, gaće su debelo je. Zgužvaš gaće i zakopaš ih u zemlju isto kao si zgužuo komad tekstila. Pa nije isto. Jednostruki. Nije uvek je dvostruki, je deblji, nego je dostruki, jer će se napraviti. Kaže ovako, oba para treba da budu zakopana isti dan i to u bašte, livade, reke, one šume i puteljke, staru majku dok se brije i ognjište što se smije i na polja. Kaže, prvo se vadi na... Cveće livada. Prvo se vadi nakon mesec dana, a druga kad se čer udaje. A druga nakon dva meseca. Pa dobro, znači, isto, na koliko znači, Balkanac menja gaće, toliko Švajcarac odkopava ga. Kopa gaće, to je to. E, ostaviš ih onda, nasloniš ih na drvo. Onda nasloniš na drvo. Potreće se digitalnom metodom analizirati razgradnje prirodnih vlakana, a što bude više imalo rupa, bit će to znak zdravijeg zemljišta. Da. Znači, što mikroorganizmi mali u zemlji, što krenu da čapavaju gaće, da žderu, to je ovaj, i nastane više rupa, to znači da je zemlja zdravija. Što dovodi nas do pitanja mladene, i onda posle pretpostavljam bace gaće kada ovaj, ponovno kopavaju, ko vlasi je, neko će 40 dana ih izvodi. 40 dana, da, crne gaće, tako zvane. Kako su slični? Gaće se nose dok ne spadnu od težine. Da gaće se nose dok ne pukne učkor ili dok ti ono dok, ili se gaće se nose iste boje kao i boja kože. Je li tako zašto? Zašto kad puknu? Kad Viktorov secret ispadne. Kad Viktorova tajna izleti napadne. Da, i bude iste boje. Da, bude iste boje. Tako je. Dobro, to penzioneri često kako ne, nose kako ne. Naše šorceve. Šorceve iste kože, boje kože. Da se slaže sa ispalim jajima. Tako je. U svrhu ispitivanja ranije su zakupali vrećice čaja. Kaže, stoga će švajcarski dobrovoljci radi poređenje zakopati gaće i vrećice, a nakon toga će uzeti, zakopati celog penzionera ne i gaće i vrećice čaja. Ne mogu, a da ne odalim pitanju. Da, da, kad bacaš gaće? Kad bacaš gaće? Da. Koji stepen? Da li ti se to promenilo za života? Da li je tvoj imovinski status promenio tvoje bacanje gaće? Jeste, počeo sam da bacam. A počeo si, dakle, dobro. Znači, imovinski status je stigao do nekad bacam gaće. Bacam gaće. Kad bacaš gaće? Pa baca... Fizička, treba mi psihofizička karakteristika gaće da. U trenutku bacačine. Gaća. Da, bacača. Da, naravno, shvatio sam drugačije. Vidi, ja sam ga bacač gaće u svakom periodu. A, ne, nije pitanje godine. Mada, tradicionalno, moja porodica iz Banata, a delom su iz Skopske Crne Gore, oni su dole više bili bliži nekom istočkom načinu bacanja gaća. Koji se zove nikad. Koji se zove, od kosti se napravi nakornjak i teško sukno seljačko preko toga. Dakle, gaće ne, a gaće nema. Ne, stvarno, kad nosiš gaće, kada bacaš gaće? Pa po nedeljku. Pa bacam ih, bre, kad se... Ne, ali čekaj, prva rupa bacanje. Da, nije, ako... Meni nije, znaš kad? Sad ćete reći, otkrići ti istinu. Pa to mi kažete. Pogledam kolika je situacija u fioci sa gaćama. A prvo, okay, da. Da li ima dovoljno opranih? Da li ima dovoljno gaća? Ako ima dovoljno opranih, kad vidim da rupa, švićinem.
Bilo koja rupa. A dobro sad, kako ti kažem, bilo koja rupa. Ono, ako... Znaš koji je neke gaće koje nikako da bacim. Znači, to je da. Lastiš ogoleli na kom se drži sa tri konca ostatak gaća i Viktorov secret je ono... Ja ne znam, kasnije, ne znam zašto i tako. Kao fuzon, ovo će, znaš, pazi moje veze, Nojko, ovo će mi biti gaće tako za kad sam bolestan. Imam jedne koje su postale seksi zato što su skroz pa, postale provine. Postale su provine, gaće, inače nisu gaće, bile. Da. Nisu bile, nego su toliko provine, ali nekako mi prijeli. To već tehnički nisu gaće. Pa to je, nisu, da. To je nema već, to, je nekako, to više ih nema nego što ih ima. Nekako osjećam se hrišćanski kad ih obučem, ne znam kako ti objasnim. Kao nekako, Hrist kog pa na trećem nešto, dana da, na krstu. Pa nešto onako da, nešto nije s njima, kao da su bile zakopane u zemlji 20 godina, ali te, Hristo, u 90% bacam. Hrist na krstu je bio opasan samo nekom gazom, tako? On ima gaće. Imali su oni neke tunike. Što oni, ali on nije ono u čemu Hrista prikazuje, on faktički ima samo neko gazu oko kite. Da, mislim, da. Ono, a bila Landera Pišore, nego su oni to sklonili. Pa da li zapravo bio Landera Pišore? Bio Bogaran, bio Landera Pišore. Na konkretno je to posle tri dana palo s njega. A o tome se malo priča u hrišćanstvu. A malo se priča o tome koliko je Isus zapravo bio go. I to o tome. Pa naravno mora se pokrije sramota. E pa da, mislim, da li te gaće se zovu Isus treći dan na krstu? Ne znam kako se zovu, ali imam jedne što su ono, imam jedne što im je, su im pukle pukuje učkur i svaki put ono se namerači da ih bacim. Učkur ne mogu. I znaš da. Šta imam? Ja imam, ne, imam sam ih šta kažem ti, one su se spasile ima gaće da za pad, padnu na pod i da krenem da brišem pod njima. E pa dobro, da. To su se spasile. Znaš kada opereš, kada gaće ga skineš da. Sa sebe, umjesto ono kada ih odmah baciš u kao završio, kao sad ih skidam sa sebe i idu u kantu, da. Ovaj, zato što su kao raspale se, da. Ne ti ih još jedno baciš na još jedno pranje. I onda kao dobiješ, i onda kao, a, sad su krpa za, da. Za ne znaš, jednom obrišem pa prašinu. Pa mogu da služe i onda ih baci. A što sam da, morao da čistom ovaj, to krpom obrišem? Pa moraš čistom, pa ne. Pojma nemam, da. To je normalno, da, ali verujem mi da to je normalno. Zašto gaći imaju bakterije? Zašto se radim, ja perem tegle. Pa gaći imaju bakterije. Ja operem kao, pa završio sam s teglom, operem je i onda bacim. Pa ja kad bacim, odem u kontener, izvedim, operem pa vratim. Ne znam zašto to radim, kao da mi ono, valjda, a može to zbog toga što kao ne znam da li ću izneti đubre istog dana, pa kao da mi bude. Da. Ajde, ovi zlikovci dlakavi manje nanjuše nešto. A kaži mi, kad ih nosiš, kad nosiš gaće, kaži mi, jel ih stavljaš do pločica ili ispod pločica, preko malo preko pločica, kako radiš? Ja pločica sam okupatilo, to valjda znaš. Ali, a ne, pa to mislim kad preko ih bacaš. A, kad ih bacam. Ali je forez, imaš gaće za amor materijala? Šta sam otkrio u posljednjoj trijaži gaća? Imam jedne baš jako stare koje su... U posljednjoj trijaži gaća sam skontao da su mi jedne gaće koje su zapravo bile vrlo lepe, da. Ali su dugo bile na dnu one moje kace s gaćama, pošto imam onu plastičnu veliku. Da. Ja držim ih u fioci, nego imam kao neku plastičnu neku, ovaj, nemam fioku za gaće i za čarape. Gaće i čarape mi stoje u velikim plastičnim posudama. Nemam fioku, imam plastične posude za gaće i čarape. I onda kao velike, i onda u to tako samo ih natrpam. Da. I onda je fora što, ovaj, kad sam vidio da ja zapravo one koji su na dnu, da su bile na dnu godinama. Niko nisi stigao do njih. Onda kad sam ih izvadio, one su bile umorne. Da, guma je izgubila potpuno. Gaće zamor materijala. Pa, nisu guma bi nije više bila elastična. Guma se po sebi istraši, i kad sam povukao gumu više se nije vratila, ostale su raširene gaće. Da. To je bila smrt gaća. Smrt gaća. A znaš da je smrt gaća prava smrt. Jeste. Imaš smrt mozga, srca i gaća. Kad si smrt gaća, to je baš. Mislim kad umreš u gaćama bolje da umreš. Darko kaže imaš pored sebe kao svetsku megazvezdu naš. Ma kakva megazvezdu kao Mariah Carey. Ma ja se okrenuo što ono stvarno ja sedi tu. Ma kakva Mariah Carey, čovječe, daj hleba ako ima. Kakva Mariah Carey, ja gladan ko pas. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Od 7 do 10. Me sramota kako je loš kvalitet zvuka. Znači, pa jeste, snimljena je tako kako snimljena. Ovo je, ja čuo ti snimaj se teški bio. Da. Ovo ti snimao kad si gledao film? Nisam, ovo je... na diktafon. Naš sam na netu ovako, pre par godina. Ima neko bolje koji ima, nek nam pošalje na daško.mlinović@gmail.com. Ima posebni gaće koje služe za različite vrste bolesti. Debeli su za dijareje, one u cigla boje za hemoroide. Dugačke uske za proširene vene, tigraste sa repom za model sabljar, za jurenje o mladinki. Kaže, baš ste lijepo izduvali vrijeme, pričamo o mudantama, ali neka, dobro je to. Istruljeni gaće u fioci. Ja moje gaće bacam, kad se napravi rupa dovoljno da mi upadnu testis i onda da mi žulja dok hodam. Čudesni sve donjih veša sa Daškom i mlađim, dostojne zamene za porno lalu sredom. Prošle godine si brisao prašinu prljavim gaćama, sećamo se, jesam. Dok opričite, mlađi kod kuće bacaju gaće u kantu. Kruženje gaća, ne bacim gaće kad su prljave, operem ih, ali ih onda obučujem kad zagusti jer su čiste. Prva rupa ne znači bacanje. Tek kad je dovoljno da jaja ispadnu u normalnom hodu, da dođe do nagnječenja, ali ni tada, nego prvo postanu krpa za garažu. Bacam bokserice kad se pretvore u tange.
Mlađi ima takozvane Schrödingerove gaće. Ljudi, ali jebete vi nekad kad možete da nosite tako pocepane gaće? Pravi frajeri jebendišu u pocepane gaće. Bez gaće i bez gaće. I bez gaće. Znate li neke seksualne gaće? A imam, jel imaš klase gaća? Ja imam klase gaće. Iako... Kako ne? Ba dobro, ja sam iskreno, ja sam u Arilju kupio ono 20 komada sad u posljednje vreme. Ne, onda... pari gaće, to mene to nervira. Pa, ili da, pari pantalo. Pa, 20 pari pantalo. Pari pantalo. Jedne su, pluralija, tantum. Ove, ja sam, to tako se kaže, šta sad hoćeš, nemoj, mnogo tražiš. Ove, hoću ti kažem da sam se nakupao, tako da imam tih ono trash gaća koje su se onako pred istek roka, koje bi već mogle se nađu u džubretu, ali eto, pošto nikad dovoljno imam količine. Imam klasi gaće u smislu... Ali imam onih samo, novih lepih. Samo vizu. Kupio sam njih, i ove patkošulje crne, vidi što sam da, se nakupao. Da, to, da, to, da, ja volim te crne patkošulje. Primark ih i H&M. Ne, ovo je sve Arilje. Arilje, Ariljski, da. Imam ja neki, jedno sam ja u Arilju uzio 20 komata iz tegeti crnih. Ja fora što imam, ja bih volao da imam više različitih ovaj, izgledajućih gaća. Imam ja više različitih gaća, nemam sam, nego, na primjer, odem pa kupim, na primjer, uđem onaj Sports Direct u Beču, pa kupim ono potpuno istih 20 Lonsdale gaća, jer pakovanje ide od 5 komada, pa onda kupiš 4 ta pakovanja, pa su mi sve ono kao lepe, i onda imaš tako nosiš tamo teget gaće i sam sebi kažeš, sam ja juče ili danas ili prekiče zamenio gaće. Prosto sam se zbunio od ovog svega. Ali forešte imam to kao to klase gaće, uopšte nemaju veze po, na primjer, ima i skupih gaće, a to dobiš na poklon. Na poklon dobiš skupe gaće. Sve moje skuplje, one neke Hilfiger, nemam pojma, te neke lepše kao one i neki Armani, Versace i ostalo, to nisam kupio sam sebi, mislim, to je ono. Sorry, ja nemam takve, ja imam one, ali imaš još uvijek one što nam je Branka poklonila sa gorilama? Imam, odlično. te su dobre. Te baš volim su bili u konzervi. U konzervi. I te su mi skroz cijele lepe, čak i boja očuvana na njima. Da. Nisu onako, nisu iskuvane do umra. Meni malo na gorilu slete o makaki, te. Ali dobro, mislim, ba dobro kad je bila... Obožavam te, su tvoje roze isto koje moje? Roze sa naranđastom crnim gorilom. Ne, moje su napred, nazad brown, napred krem. Da. Ne znam kako su bile. Da. Ne znam. Ja sam dobio par puta, nisam. A nisi dobio si, ja. Zateklo mi. Ja recimo to smatram za to su mi gaće prve klase. To su dobre gaće. Te baš volim, da. Mislim, konzervirane gaće. Konzervirane gaće. Bile su inače konzervi kad smo ih dobili. Da, to su. Da, a ono to su kao, zato što smo kao ludaci. Idiotski mi je što je ovaj, u moju kao prvu klasu gaće, smatram neke koje sam zapravo možda čak i najmanje platio, neke u Primarku u Engleskoj sam kupio, ali su toliko lepe s nekim zvezdicama i sa tako jakim lastišom da su mi ih odmah ovaj, unapredio u prvu klasu. Moram da priznam da smo jednom u CKM-u dobili i to niko nije uzao male gaće i potkošulju. I ti si uzeo. Ja sam to uzeo. I onda kad sam to obukao... Da sam usrao na poslu pa ti trebalo da menjaš. Nisam se usrao na poslu, nego to je ne znam iz kog razloga. Šta je to bilo? No, nešto bilo... Da su bile Bugatti. Ma ne znam. Znam da su s njima imali dugu saradnju. Znam da je bilo kao... Ovo ne možemo da poklanjamo. Ekstrem intimo. Kome ćemo? Ekstrem intimo, ekstrem intimo. Ja nisam znao da je to kombinacija, da su unutra i gaće i patkošulja. I kad sam ono, znači, kad sam ja to obukao i kad sam vidio sebe, pa nisam seksi, ono, nema ništa kretenski, nego komplet potkošulje i gaće, iste marke. To je kao brusi gaće. Nije, to pošto si retard, ono, znaš, kad obučeš to zajedno. Cura kad obuče skupe iste brusi gaće, ima neka nadalje. To je fancy. A ti kad obučeš isto, to si debil. To je seks, to je obrnuto. To je meni kao... Reverse sexism. Pa da, čekaj, meni je... O tome se malo govori. Meni je to isto. Mi smo žrtve obrnutog seksizma. Čoče, morali bi da završimo emisiju, pošto me zove Mirko Rašić, neovlašćeni serviser, ali dobro, okej, još ćemo pričati. Ove, kako se zove, vam ima neku emisiju čovjek, pa mi sad sam vidio propušten poziv, pa zato govorim o drugarima koji ga prate. Ali ove, jednu drugu stvar sam teo da kažem, ti neki kompleti, ne znam kako ti kažem, ja kad obučem isti komplet gore i dole trendže, osjećam se... Da, čudno. Ne znam, razumiješ da nešto treba da radiš. Pa nekako misliš da nešto treba da radiš. Al tako je, jesam u pravu? Mislim vjerovatno je problem u meni. Satrunom i gaće u fioci, dragi mi, kod dražuje vojci. Ovaj kaže nisi peder, nosiš skupe gaće. Ja se zajebao pre neki dan i kupio u jevrejskoj za 500 dinara komad i popizdeo boa iz Bogutovca Marka. Ne, Jarilje je skupo pizde. Jarilje brisko ima, nije Jarilje skupo. Ma de nije. No, ne, Marilje, ovo neko. Ma de nije. O, Jarilje nije skupo, čovječ. Kako ti kažem, nije skupo, vidi, skupo sve što ti moraš da platiš. Prije toga su gdje gaće, dok je živa bila baba. Imam dobro tehniku. Baba me snadevala gaćama, od kada ona mi riši ljubičica dozdo, ja moram sam da kupujem. Imam life hack za Jarilje. Težak je naš obezbavljenih život. Life hack za Jarilje, na primjer, znaš da imaš skroz bokserice, imaš one polu, one kao imaš slip gaće, one kratke, i imaš ono između slip gaće i bokserica, one brief. Ne, izvinja se, slip
vratio kod babi da kaže gde si baba, šta ima ovo, ono, daj gaći i to. Znaš, fali mi sad kad, ano, kad malo razmišljam, da kažem baba, gde su gaći. Znači imaš bokserice, imaš slip, imaš briefs. E sad one slip su ono kao najbolje za mene, ja te volim. Ono izmjeno, to su one uz, briefs su ono, ono kao kliničke gaće. Uskurac i... Ne, briefs su ono kliničke gaće, one... one a, ove, da, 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 bubrežanke. Bubrežanke, da. Da, da, da. E sad, life hack za Arilja... Ja imam seksi bubrežanke. Ja nisam obrežanke. Plitke, ja imam plitke bubrežanke. Imaš bubrežanke? Pa ne, ja to nisam kako. 30 godina obukao. Plitke bubrežanke. Što se kupim bubrežanke da bučem se smijem sam sebi? No, nije to strašno tako. Mislim, jadno je, ali nije jako. Mislim, idu pantalone preko toga. Kupiću bele bubrežanke da ih nosim po kući. Imam ja jedne bele bubrežanke. Jedne bele bubrežanke. Da mi sakriju bele bubrege. Da te bele bubrege. I ono i potkušu. Uglavnom, life hack za Arilje. Ču, potkušu. Imam jednu potkušu koju čuvam. Tu, sam, tu smo se slikali za ono ponedjeljak u tog zvečera. Ja imam potkušu za slučaj. Znam se ja čuvao one plave potkušu za slučaj. Treba ponovim ulogu. Sad mogu da je bacim. Ju, ona plava potkuša. Sad mogu da je bacim. Da, da, to sam čuo zbog toga što misliš opet glumiti u njoj. A nekaj se čupa i nekaj. Sad mi više ne treba. Da. Ali je ovaj life hack za Arilje. Mm-hmm. Kad kupuješ gaće, možeš da kupiš njihove baš bokserice, one mekane, ali kupiš manje i onda one, zbog toga što im je guma jako elastična, onda ti ove klasične bokserice u broju manje ariljske budu dobre briefs, ove budu dobre slip gaće. To ti je life hack za Arilje. Pa ima life hack da li uzeti malo veće, pa da bude, ja ipak ne, ne, ja volim, ja volim. Kad je podrže. Ja ne mogu više. Kad je podrže, ja ne mogu dobro. Da nosim bokserice. Znači, mogu da, ja mogu da spavam samo go, da, a kad sam ono, kad funkcionišem, kad sam ono, moram da imam support. Ja imam support zbog veličine. Pa isto, kažeš. Baš mi je problem. Znaš, ono, ono, a ne volim kad baš pokriva polo očice, znaš, nego volim, znaš, volim taj deo, vidi. Problem je kad negde sednem, razumeš? Ako meni je najvažnije da ne ozebe 46 cm. Ma, naravno, to ostalo. Naj... 46 ne sme pasti. Tu moment, tu su najzimogrozljivi. Ajmo, djeca, gde su gori od nas. Ajde. Jet set. Jet set. Jet set. Ima vrhunski gaće za baš malo novca povremeno u Lidlu. E, to treba. Sam ih treba skinuti radnicima i treba obići to. Znači, Lidl četvrtkom, to je sutra. Sutra je Lidl akcija. U četvrtkom donose robu Lidl. Nemam pojma. Ima dan kad donose robu, znači, to je tad. Teško je naći široke bokserice. Korona party. Znaš ko je tamo otimačina? No, nemam ga tamo gdje. Teško je naći široke bokserice. Ne tražim. Kažem ti, najviše volim te popularne slip bokserice. Da su duže malo nogavice, jel, a da budu u telu. Ne volim duže. Volim kraće nogavice, ali, ovaj, ali ne pa, tu nešto, trećina butina. Pa koliko se prostre. Tako je, koliko se. Da, da, koliko ti je organ dugačak. Koliko ti je organ dugačak. Organ dugačak. Šta piše na deklaraciji Spider-Manovih gaća? Šta piše? 100% pauk. Dobro, dobro. Da čitamo. Zet, kako veri dobra, kako mi je dobra Ana Milanović i njena samopromocija koja je došla i do novina. E da, se Ana Milanović na fucking Pink. Hot apotekar. Znači, hot apotekarka se pojavila na Pinku. Moram priznati to meni to nešto savršeno. Ja znam. Ja sam toka siljačina, jer to ne ukupno stajem gledati. Meni je to. Majka. Šta da radim? Izvinjavam se. Sam sebi se izvinjavam. Majci se izvinjavam. Ma da, ja pa ja sam ti majka, ja bi sad nazvala, rekla bi ti ono, sam se zato rodila mamu ti pavno. Da se pališ na hot apotekarku. Okej. Okay. Znam da sam grozan, ali sam da se pališ na ne znam. Znam, sramota me i znam. I da, kako se vela apotekarka u ovom... Čekaj, ne, ona je bila bibliotekarka, izvinjam se, pomešao. Olja Miranovski. Olja Miranovski. A apotekarka je bila ona starija žena koju je pratio, pa je disao za vrat. Pa onda kao, vaš sin, moj supruzi, diše za vrat. To je to, a mi za ta bila apotekarka. Nisam ništa disao, samo sam zapratio na Instagram. A da li paziš? Kad je to sad kao vest. I to čak nije, to, ako se ne varam, to nije, je li to upalo u zabava rubriku? Nije, to je tako rubrika posebna, kao PR može, tekst. Kontam da to možeš platiti u bilo kojem. To su novine spale na to, možeš. Da umjesto da uplatiš sebi promoted post na Instagramu, uplatiš da kurir napiše da si hot apotekar. Pa je li Duško Tošić imao svoj, ono, u jet setu do dve nedelje? Pa da, ali ovo je onako, ovo je nižeg nivo. Pa sam frajer, pa ne, ovo je bar po nečemu pre toga bio poznat. Da. Ovo je baš onako apotekarka, hoće malo bude poznat. Ovo je dobra riba apotekarka, mislim. Luka Raco, mm-hmm, to je brat od Pape Raco, mm-hmm. S devojkom uživa u čarima Golubačke tvrđave. Elena Karić priča s kozama. Elena Karić je ono, ja se jako bojim da ćemo ono, mi u jednom trenutku samo da će biti crna kronika. Ono, Elena Karić ono... Ali neka jeziva crna kronika. Ja se bojim nešto ono kao, znaš, ono žrtvovala koze i obesila se na grvačke. Gurnula koze i granju u dupe. I ono, da, će biti nešto, da će biti neki True Detective prva sezona. Viće nešto, će naći na farmi, ono, razumeš... Da, sa rogovima. Pita će se kako uspela da počinje ovakav, ono... Kaže ovako, Elena Karić često izaziva pažnju javnosti zbog svojih rituala, potom skupljanja menstruacije, to smo znamo.
Dobrovoljno skupljanje na stranici. Pa onda kaže, moj da si još povrati, dobar dan. Dobar dan, dobro. Mi smo Crnog krsta. Skupljamo menstruaciju. Evo čašica. Da, da, da. E ona kaže, a ova da bi baci fazan, kaže, baš mi je stigla tetka iz Crvenke. I ta ste gde, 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 bam. Kaže ovako, ples oko vatre uz mantre, ovo se čak i rimuje, ples oko vatre uz mantre, zatim sedenje na kaktusu, sad je ponovo šokirala kada je na Instagramu objavila snimak na kome stoji pored ograde i u štali i priča s kozama. Nemam pre kozama. A dobro. Ja znam kad čovjek priča sa psom, imali smo Son of Sam, ono je leto 70. u New Yorku. Da, da, da. Šta on je rekao da mu komšijski pas govori da ubija. Da ubija, da, da. Da, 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 da satana govori njemu kroz komšijskog psa. Da, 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 da. Kaže ovako, pričali smo pri... Pričamo priče za laku noć. Ona priča kozi priče za laku noć. Pa dobro, mislim, šta sve... Neko ih broji, neko znamo šta je radio Gene Wilder, šta sve zna, Felix, znate o seksu, a niste smeli da pitate. Nisam ti rekao šta je ovaj Ruka Raco radi s devojkom. Šta radi? Uživa u čarima golubačke tvrđave. Mm-hmm. Puštaju golube. Ne, golubac je sad novi, taj ono... Šta ovo smrdi? Taj nestručno restaurirani zamak je sada ovaj velika turistička tvrđa. Nije on nestručno. Dobro, rekao, rekli su ovi stručnici da je zasrano sve i rekli su ovi ljudi da je bila prava SNS. Da je zasrano kad je golubac. Da je bila ova SNS restauracija prava pravcijata. Ono. Zakuračka tvrđava. A sad je otprilike zato. A nije, žikaš, dobro izgleda. Pa dobro izgleda, ali je ono, kako ti kažem... A misliš da iz istorije... Stručno je u bulji, razumiješ, da su ga upropastili. Da su ga, ono, da su ga behatonirali. Ono. Pa, skadarlija stajala. Da su bili kakvi smo ofugni, gospođe, ko vam je ovo radio. Radio mi je jebi ga, ono, rudar Sas iz 12. veka. Zato tako izgleda. Skadarlija stajala, ta varijanta. Saski rudar iz 12. veka mi je radio, sad će ti to bolje da mi uradiš, pretpostavljam, sa ovim cerezitom. Ej, Nina se srela s progonitenjem drama u sudnici. Judo. Kaže, Nina Badrić na ročištu suočila s čovjekom koji je uhodio dve godine. Ilija M. penzioner. Kaže, Nina Badrić morala plati Garija da je prati. A? Šta to vas, zezam se. Ilija M. 57. Jo, majko mila. Uznemiravanje praćenje slave pisme i pisao pesme. A ovo je baš old school, ono. Slušaj ti izvovo, izvinjam se. Stani sve. Šta mi čitamo tu nekog Luku Racka kad imamo Patriarhosa? Šta kaže oca familije? Šta kaže The Man? Uzo da hejtuje, slušaj ovo. Šta kaže Džole? Džole Džogani, kaže ajde. Ovako. MC ja Stojan... Ja ću da napravim džingl. Da napravim... Ajde, ajde, napravim. Idemo na Mars, idemo na Mars, idemo na Mars. Samo u snu, tan, tan, ljubav postoji, ona me blokira. Džoganijevi. Izvoli. A bio džingl uživo. Kad je krenuo da udari Vesnu nogom u glavu, ona odradila, ona me blokira. Ona me blokira. Blokira, kaže ovako. Keeping up with Djoganians. Joe i Vesna Djogani nedavno su objavili single koji je postao... On ima single. Postao dobar prijem kod publike. I pored toga što ga nisu uložili novac za kupovinu pregleda na YouTube-u, kao što radi veliki broj pevača. O tome frontman Djogani kaže. Mlađe. Pričao, on je bre, mi i Djogani smo isto. Mi smo isto, oni su, mi smo organic. Organic. Ne zanima nas promoted ništa. Tako hoću je. Da znam realnu sliku svoje popularnosti, koja jeste niska, ali je organska. Tako je, hoću da znam kuda naš paradajz jeste true, izađe ovaj crv put. Da povrati iz njega, ali je prirodan. Tako je, ali bar smrdi. Da. O tome frontman Djogani priča za IDGTV, rekaš da njegov poznati reper... da njegov poznati reper preteruje s lažnim pregledima. Pa svi kupuju. Evo MC Stojan, milion pregleda se kupuje dnevno. To su kupovine varijante. Žao mi što moram tako da kažem, neću reći ko je, ali to je MC Stojan. Car. Ali to se zna. Car. Uvek mudar, uvek odmeren. Uvek, znači on kad govori, to kupuju je. Kupuju ljudi kako bi na trendingu bili prvi. Ta fikcija dovodi do poremećaja kvaliteta u muzici. To maturi. Ona nema veze sa trendingom. To mora da shvate ljudi, rekao je on i dodao. Trening jeste, bit će uvijek u trendingu. Trening za trending, a ne plaćanje. I nije bitan. Rekao kako je, dobro, slušaj, čekaj me kod trendinga. Slušaj, trending jeste i nije bitan. Sve je rekao. Sve je rekao. Ja bih onda stavim na flašu kisele vode. Ovo je Luisa Hay, da se pokrije ušima. Ja bih onda stavim na flašu demineralizovane vode. Da te pitam sad nešto. Demi voda. Demi voda, tu mi je. Tu. Demi voda, to je Đole često pita, pošto zna da mu maknu stalno. Nego, to je danas tako forcer u društvu. Džole. Kaži. Da sad oni izda, da te pitam nešto. Kad su posle rekao da su izdali single, znaš li kad bi on stvarno uložio neki pare i da izda 500 komada na vinilu svoje nove pesme? Jel bi teo da imaš? Iskreno, za potrebe emisije, da, ali za ovako sa omotom, ne. Sve, ne, sa velikom rupom.
Pa ne, ja bih to kupio. Pa znaš koji bi to hipster ne, bio? Pa, pa neću budem hipster, ono, ne. Ali mlađe, da sad neki od tih ako carja... Ako baš dobra stvar, ako mi se svidi kupio. Ja bih predložio nekom od tih ultra, tih a to gde muzika više nema nikakvu vezu s čovečanstvom, ta muzika neka. Gde ono, znaš, bukvalno, stisneš dugme, algoritam ti napravi pesmu i odmah izbaci na IDG. Ja bi od tog, ja bi na to rezao na singlicu. Pa to bi bilo super. Na A strani, na A strani, pesma na B instrumenta. Da, i po 14 evra i onda da čekaš 16 dana da ti stigne ovaj pa da te zovu i da te pitaju kad će biti CD. Nema veze. Kad će biti CD. Ja volim fizičku prisutu. Biti, a tebi pritisak skače. Kad će biti CD. Zato Jole pametan, nije ko ja glup da kaže evo vam nešto limited edition pa posle da izgine zbog toga. Jole bre pametan. Pametan čovjek, patrijarhos bre, nije to bez veze. E, nestašni Kevin postao tata. E, ustašni Kevin, šta kaže? Nikoli Kalkin ima sina. Mhm. Nikoli Kalkin ima sina. Koliko ima? Ima sina. Madonna kupila od... vilu od 20 miliona dolara. Spustila se 25. Opa, cenkala se Madonna, a? Cenkala se, cenkala. Okej, okay, cenkala se od srede do petka. Vi treba samo Đuganjevima da pričate. Ali ja trebali bi da imamo specijalnu emisiju jednom Keeping up with Đuganjevs. Keeping up with Đuganjevs, 3 sata dešavanja. Za to vrijeme skupljamo isječke, sve press clipping radimo i onda jednom u 3 mjeseca emisija od sat vremena samo Đuganjevima. To bi mogli da uradimo. Ajde, ajde. Ćao. Ćao. Oh, you touch my ta-la-la. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my ta-la-la.